Pravim krempitu, kremšnitu, kako god hoćete, svako je svojate, Austrijanci, Nemci, Slovenci, u Sloveniji ima dobra ona blecka, u Samoboru, samoborska, postoji i u Srbiji razne varijante koje sam isto tako pravila. Sve sam probala i mogu vam reći da je ovo jedna proverena, starinski recept, onako kako sam je jela i kad sam bila mala. Nećete zažaliti, a lako se pravi korak po korak, sve je objašnjeno. Krećemo od lisnatog testa. Odmah sam uključila rernu, stavila na 200 do 230 stepeni, tako piše i u uputstvu sa kesice, pošto sam kupila gotovo je lisnato testo. Unutra dobijete dva ovako dela. E sad, ako nađete ono lisnato testo koje je već razvijeno, to vam je lakše, naročito za početnike, već je onako istanjeno i nemate onda potrebu da uzmete oklagiju da sami rastanjite. A ako dobijete ovo, ako tako nađete, onda samo malo ovako pobrašnjavite površinu i istanjimo testo, ovo lisnato. E sada, koliko treba da bude, pogledajte u odnosu na svoju tepsiju. Ova mera koju pravimo, a verujte mi, izdašna je i ima dovoljno krempita, je ova tepsija standardna. Dakle, nije ona najveća koja ide u rernu kao za pečenje, nije ni ona najmanja nego ova neka srednja. Tako da ćete u odnosu na nju, evo da otprilike, sad ću da vidim kolika mi treba, hopa ovako i ovako. Po brašnu mogu da vidim tragove dokle treba da razvijem ovo testo. To je to. E sada, mrvicu neka bude i veća jer je poznato da ova lisnata testa kada se peku da se pomalo skupe. Tako da, sada ću evo da ga istanjim i to ako prvi put radite, ako do sada niste, lagano, nema ništa specijalno da promašite. Bitno je samo da pre toga naravno otopite testo, pošto je bilo smrznuto, mora da stoji na polju da bi se razmekšalo. Evo ga, to je bukvalno to. Sada ću fino da isečem samo ovo što mi je višak, da bi bilo ravno. I kao što vidite, ostavljam bukvalno pola santimetra sa strane, jer će taman za toliko i da se tokom pečenja skupi. I sada možemo ovo naše testo da pečemo. E sada, možete ovu istu tepsiju koju ćete posle praviti krempite da stavite i da se peče, ali okrenete na drugu stranu. Evo ovako. Stavite preko pek papir i prebacite ovo testo. Ja ću sada ovu da ostavim ovde, a peći ću na ovoj drugoj, zato što mi je tako zgodnije, samo zbog snimanja. Inače bih to da nema snimanja i kamera sve radila naravno sa jednom te istom. Evo ovako, pek papir, dakle preko bilo koje tepsije i onda lepo uzmete i prebacite testo. Evo ga, prebacila sam ga tu da se peče i pre nego što ide u rernu izbodite viljuškom kako se ne bi podiglo. To je to. Ništa ne premazujemo, ide u rernu. Piše na kesici samo 5 minuta da je dovoljno da se peče, ali na 220 do 250 stepeni u zavisnosti od rerne. Isto radimo i sa drugim testom. Jedino što kada ga ja odmrzavam, ne držim ga na vazduhu ovako, već ga uvek držim u kesici zatvoreno, zato što mi se inače osuši pa se onda teže razvije kasnije. Budite pažljivi sa ovom gornjom, pošto onu donju koru smo samo izbockali, a gornja kora, dakle ona koja ide preko fila, nju ćemo sada već da isečemo na kvadratiće, ali nećemo skroz da isečemo, jer kada bismo sada skroz do kraja ovako isekli kvadratiće, oni bi se pojedinačno skupili i bili bi mnogo manji, a ovako će ipak manje da se skupe, tako da ćemo samo blago odozgo da zarežemo na onoliko komada koliko želimo krempita na kraju da imamo. Ovu drugu ću odmah pripremiti, pošto će prva biti brzo gotova, tako što ću uzeti pek papir i prebaciti na njega. Opa, evo ga. I sada ću podeliti na, pa ja volim da imam 12 krempita. Vi ako hoćete neke manje možete na više delova. To sad zavisi od vas. Ovako. Nećemo do kraja da isečemo, nego samo površinski da zasečemo, tako da
vodite računa i to radite lagano da ih ne biste isekli do kraja. To je to. Sada ćemo da izbockamo i da sačekamo da ova prethodna kora bude gotova i onda ovu sa sve ovako pek papirom samo stavite na onu tepsiju, a prethodnu koru skinite. Ovdje imam višak. Stavila sam sa strane od kore, ovo što sam skidala ćoške od jedne i od druge. I ono što u suštini pravim sa ovim jeste da razvijem također, pa je na kraju ispečen. I onda ću vam pokazati kako još možemo da napravimo ovu gornju koru. Evo, samo dok sam sa vama pričala, pogledajte koliko se već ispekla. Već je krenula pomalo sa strane i da gori. Tako da vodite računa, ne pričajte mnogo kao ja. Jednu sklanjamo i evo ga. Stavljamo ovu da se sada peče. Ova gornja sada ide u rernu nazad na 5 minuta. Jedna kora gotova, druga će uskoro, a treća, kao što sam rekla, i nju mogu fino da razvijem, pa ću vam pokazati kako možete i da izmrvite u nekom trenutku odozgo koru i to može biti odlična ideja. Neko voli i tako. Evo, druga kora je gotova također. Kao što vidite, lepo se ovako vidi ovo isečeno, a nije se odvojilo, odnosno nije se svaka kockica, odnosno kvadratić skupila sama za sebe. Sada kore stavljam tu da se hlade sa strane, one su nam spremne i prelazimo na fil. Sada pravim fil za koji garantujem da je odličan. Oni pravi krempitomani kao što sam ja će voliti ovaj starinski fil, onaj pravi gdje ima puno jaja. Izgore meni dok ja pričam. Litar mleka stavljam ovdje da se kuva. Samo ću malo da smanjim. Litar i ovdje, čekaj, još malo mi fali do litra. Tako je. Još malo. A 250 ml imam još dodatno. Znači, ukupno mleka litar i 250 ml koje neću kuvati odmah, nego mi služi ovdje da pomešam sa ostalim stvarima. Dakle, litar sam stavila da se kuva. Ovdje imam 10 jaja. Odvajam žumanca i belanca i verujte mi na reč, svih 10 su dobro došle zato što bude fil onako izdašan i lep i žut i ima ga. U žumanca dodajem šećer. Ukupno imam 400 grama šećera. To vam je oko 20 kašika. Ja sam računala za one koji ne vole da mere na vagu da stavljaju, možda jednostavnije da kažem 10 kašika da sad stave u žumanca, a 10 kašika, dakle pola od ovoga, u belanca. Dakle, otprilike šećer stavite pola-pola. Rasporedite. Mikserom sada mutim žumanca i šećer dok se dobro ne umuti i dok ne bude onako penasto. Evo, razbila sam šećer, u stvari zato bude onako penasto kao šato da pravimo. I sada dodajem 250 ml mleka unutra i stavljam vanil šećer. Stavila sam otprilike kašiku 2 ekstrakta vanile. Kada sam to umutila, dodajem brašno i gustin. Nema mnogo, samo 100 grama brašna i 70 grama gustina. Kada smo sve ovo fino umutili, sada dodajemo to u mleko koje je upravo zakuvalo. Evo ovako, dakle sad sipamo sve ovo u mleko koje je provrelo. Treba će vam samo da znate velika šerpa. Lagano samo mešajte na srednjoj vatri, nikako na jakoj da ne zagori. Ukoliko vam se naprave grudvice, ne brinite ništa, poslije ćete to mikserom da razbijete, bitno je samo da ne zagori. I evo, zgusnulo se, to vam je ovako. Dakle, nije to sad ne znam koliko gusto, ali da znate kad se stegne zajedno sa ovim belancima, onda bude baš vazdušasto i lepo kako treba. Dok je ovo ovako vrelo, ja ću brzo da umutim ovih 10 belanaca koji su mi ovdje sa onih 200 grama šećera i onda dok je ovo još vrelo, dodavat ću belanca unutra. Evo ga, gotovo. Umutili smo baš dobro i bitno je da bude ovaj šne ovako. Bukvalno skroz gladak da bude. Evo, kao što vidite, sija se.
zato što ima dosta šećera i jako je čvrst. I bitno je da bude čvrst jer će on držati našu krempitu u stvari onako da bude visoka i lepa. Dok je još ovo vruće ovdje, dodajemo unutra. I sada lagano mešajte, tu naravno sada ne ide mikser, to ide ručno dok se bukvalno sve ne sjedini. Eto ga, to je to. Fil je baš kako treba i baš ga volim i baš sam sigurna da će da vam uspe. Samo ako pratite korak po korak, nije ništa teško, samo je bitno da budete strpljivi. Evo, tu su mi kore, gornja koju ću skloniti sa strane, a donja, obe su već hladne, tako da bez problema mogu da stavljam ovaj moj veliki fil da sručim sada ovdje. Evo ga. I vidjet ćete, sada vam to deluje kako će ovo biti čvrsto, kad je ovako ne baš pregusto, ali verujte na reč, to se na kraju, kad se ohladi, vrlo lepo stegne i bez želatina. Evo ga, bukvalno dođe do ivica. Deluje vam kao da će da izleti. Tako ga lepo ravnomerno rasporedite. To. Pun pleh. Mamilina. I sada na kraju stavljam ovu gornju koru. Evo ga. Odozgo. Imam ideju, a to je ono što sam vam rekla na samom početku, da sam od viška testa napravila ovako jednu koru, kako bih pokazala u stvari šta poslastičari često rade, a to je da tu koru jednu izmrve i onda umjesto ovako jedne kockice, odnosno kvadrata, oni izmrvljenu tu stave gore celu koru, a ja mogu takvom izmrvljenom korom u stvari da popunim sa strane ove prostore, tu gdje kore nema. Evo, i sad ovako možete sa strane da stavite. Tako. Kažem, i ne morate kako hoćete, a možete tako i celu da pokrijete, da bukvalno celu koru tako napravite odozgo. Tako. I sada. Evo ga. Evo je. Tandaradam. Gotova krempita. I evo, nakon 2 sata u frižideru tu je, još uvijek se treska, tako da ne mogu još da je sečem da bi bila baš kao što je ova koju sam pravila juče. Ostalo mi parče, doduše ovo jedno ćoše su mi ostavili, ali dobro, taman možemo da probamo, a da ne kvarimo ovu koja još nije do kraja ohlađena. I evo sada konačno i da probamo, mada sam ja juče ceo dan jela. Znam koliko je dobra. I ukusna, i kremasta, imako mlečna. Najbolji ukus krempite koji volim, znam da nećete zažaliti. I sada, ja bih da vam pokažem, ovo sad sa kašičicom ovako kao sve lepo probam. Ali kako zapravo jedem krempitu kada sam kod kuće, kada nisam u poslastičarnici, a to je ovako. Pošto svi znamo da kada nam ova kora nije ovako izmrljena, da onda kada uzmemo sada nju da ovako čeprkamo, onda se to sve zgnječi i tako dalje. Ja ovu koru ovako uzmem. I ovako. Pa onda začinim sa filom. Jan. Šta? Hoćemo ono naše. Šta? Dođi. Čekaj, da je moja kapica. Evo, dođi. Imam i za tebe kapicu. Dođi. Okej. Bre. Pa dođi ovamo. On se najeo krempite već onoliko. Kada je najukusnije, kako je onda? Bre. Bre. Hajde opet. Opet? Da. Kada je najukusnije, onda je bre. Bre.